Mi ćemo se truditi da sve te ljude koji budu dolazili na mesta direktora javnih preduzeća i svega ostalog, da budu nepartijski ljudi. Pri čemu, ako je baš neko najbolji pa iz partije, pa neće onda bude sad diskriminisan. Ali je nemoguće da od 40 ili 45 javnih preduzeća, koliko ima u Nišu, da svi budu iz jedne partije. Pa nemojte, pa niste najlepši drugari. A da li time možete, pošto vidim kod vas jedan catch-all model, da li je prerano govoriti da, pošto ste rekli da suprotna strana ima pripovetku na biračkom listiću, da li je moguće privući nekog odbornika iz te liste? A to bi bilo mnogo ružno, pa nismo, pa mi nismo mi tako. Znači, to kad bi bilo, to bi bilo poluh. Mi... Nemojte da shvatite pogrešno. Možda neko prepozna i kaže bio sam u zabludi, ova rešenja su bolja, ja ću se prikloniti ovoj većini može, ali... i glasat ću za predloge... To je, pazite, da glasa za predloge, to, naravno. A to kažem, ne. Da imate jednu solidnu većinu, jer sada je konstelacija snaga 31-30. Ja sam shvatio pogrešno... Ne da preleti kod vas, nego jednostavno da se da za vaše predloge može da sve glasa i da se prikloni većini. Naš cilj je da građani Niša vide sve što se bude dešavalo. Sve naše odluke, bit će javne, mi predložimo recimo da udžbenici budu besplatni, mislite da će neko da glasa protiv, da će biti jednoglasno. Da se ukine oko Sokolovo, možda neće svi, ali misle da će to većina da podrži. To postoje većina, samo pitanje kolika će da bude to većina. Ove sve te neke priče koje radimo, glasamo da tražimo svi zajedno, cela Skupština Niša, zahtev od Ministarstva zdravlja da se formiraju 5 instituta u Nišu, u roku od 2 godine, ko će da potpiše protiv toga? Ja mislim da će to biti 61 poslanik. Jer bilo ko potpiše, ne želim institut, znači on ne želi da se, čak ni on, ni njegova porodica ne leči u Nišu, što je bio skandal. Prema tome, ako imate dobar predlog, ja sam siguran da će to da podrži ogromno. A da li ste identifikovali te politkomesare? To mi je prije pitanje koje mi je... To meni nije posao. ...promaklo. Kada mnogi kažu da postoji samo jedan centar koji deli svoje tako ko politkomesare da ispunjavaju njegovu volju. Da li ste identifikovali te politkomesare? Ne, to nije moj posao, mene to ne zanima. Mi znamo samo da neko postoji, što bi ja njih identifikovao? Sam ja policija, nisam. To je na kraju krajeva stil organizacije nekog drugog. To je njihova priča, da ja budem policajac, da gledam, da identifikujem, ne pada mi na pamet. Pokazalo se da je loše. Znači, to oni treba da identifikuju da su napravili grešku, ne ja. Ne. Dobro, jeste se... Je li imate kontakt, na primjer, sa, ajde kažemo, onom suprotnom stranom, na makom nivou, lokalnom, regionalnom, republičkom? Da li ste imali kontakt, da li ste razgovarali o ovom problemu, jer sada smo u pat poziciji, Niš može ovako da funkcioniše nekoliko meseci bez, čak je predsjednik Republike govorio, možemo ići na nove izbore, pobedit ćemo ubedljivije, vi ste rekli, ne pada vam na pamet. Pa, mi smo pobedili. Šta sad, treba da igramo klikere sa nekim. Jesu čuli tu vašu... Ma nisam čuo, pa nemam vremena, ja operišem, Aleksandre, nemam ja vremena. Mislim, nemojte da se ljutite, vi kao da sam ja neki, ono, ne znam, Superman, enciklopedija, da sam sve čuo čitao. Ne zanima me to, nemam ja vremena za to. Vi ste sada došli, ja sam izašao iz operacione sale. Kad se završi ovaj intervju, ja idem u operacijnu salu. Profesore, vanredna je situacija, vi ćete ostati u istoriji zabeleženi da ste vi oduzeli grad Aleksandru Vučiću u Srbiji 2024. godine. Ja ne znam da li ste vi svesni gde živite, oduzeli, na kakav teren ste ušli. Mi smo oduzeli grad bahatim naprednjacima iz Niša. Oni su bili ti koji su rukovodili ovim gradom. Znači, ljudi koji su razorili naš grad su izgubili. I ne želimo uopšte da pravimo bilo kakve neke metafore. Da smo mi sad ovde, ne znam, nije superheroji, neki Batmani u Nišu, gde radimo i dalje istorije ili ne. Vi ste išli protiv liste koja se zvala Aleksandar Vučić Niš sutra. Ne znam koliko ljudi je glasalo za SNS iz Niša i vašeg direktnog konkurenta Dragoslava Pavlovića. Ja kad sam ulazio u Niš, ja sam video baner Aleksandar Vučić Niš sutra. Kad sam gledao televizor, ja sam video reklamu Aleksandar Vučić Niš sutra. Tako da vi niste pobedili samo bahate SNS-ovce Niške, vi ste pobedili i sliku koju Nišlije imaju o Aleksandru Vučiću. Samo ću isto da ne bude zabune, znači nisam pobedio ja. Pobedili su građani Niša, to je pod jedan. Dobro, to je pravilno Jelić. Da, znači nisam ja. I drugo, nisam sam. Znači ako mi gledamo, opet vraćamo se na onu brojku, 3000
332 građana Niša glasalo je više za ne samo našu opciju, nego za ove druge opcije. Prema tome, Srpska napredna stranka u Nišu je ta koja je poražena, koja je izgubila vlast. I to će zaista ostati zapisano u istoriju. To ne može da se promeni. Vi sad kažete, organizovat ćemo izbore. Koliko puta? Jer to igramo krikere, pa sada ne važi partija sve dok ja ne pobedim. A pazite, to je neodgovorno i detinjasto. Znači, u jednom trenutku, sve ovo normalno, ovo su izjave, znate, pune emocija koje nastaju posle izbora, adrenalin je tu, šok je, ono što kažem, niški naprednjaci su bili na tom ringišpilu, svi išli su sa ringišpila, ljudi bauljaju, oni ne znaju gde se nalaze, udaraju ono, glavom u zid, vraćaju se, padaju, pa onda da bi mogli da se dignu na noge, pozovu trubače, pa trubači sviraju, pa se oni dignu, pa onda opet padnu i to se traje. U jednom trenutku oni će se probuditi. Otrezniće se i ja očekujem da oni okrenu telefon, da kažu čestitamo doktore Miliću na pobedi. Ovaj vama i vi, ako imate većinu, imate 31, vi formirajte vladu ili kako kaže ono skupštinsku većinu koja postoji. Prema tome, čovek u ovoj priči kada dolazi, to je ono uvek problem kod ljudi, nervoza, želja da se sve te stvari završe ako može juče. Ja sam se u kardiohirurgiji naučio, naša operacija traje po 7-8 sati. Neko bi volio da ta operacija traje pola sata i da izađemo da pijemo kafu. Ne traje. Znači, traje 7-8. Mi smo ovde trenirani i utrenirani da znamo da i te najteže operacije imaju neki proces. Znate, trudnoća traje 9 meseci. Ako traje kraće, nije dobro. Prema tome, jednostavno, proces mora da dođe do kraja. I ja verujem da će taj proces doći do kraja, bez nekih velikih emocija, bez nekih velikih reči, rečenica. Jedina rečenica koja je merodavna, oko koje treba, ajde da kažem, da se naglašava početak i kraj intervjua, da su opozicione liste u Nišu, njih četiri, pobedile, da su dobile vlast, da imaju 3332 glasa više od sadašnje vlasti.